Pozdrav svima, dobrodošli nazad. Krenula sam da kidam 10 puta i taman sam mislila da sam stala. Dobrodošli nazad na YouTube kanal Spoznaja 369. Zapratite kanal, stavite like ako vam se dopada. To pomaže algoritmu, radu kanala, da što više ljudi vidi, čuje i tako dalje. Na kanalu, koga zanima, pošto ja ne želim, ja moj kanal sam nekako napravila na jednoj određenoj frekvenciji i da sa te jedne određene frekvencije pokrivam sva dešavanja i sve stvari kroz taj jedan, opet kako bih rekla, kroz duhovnu prizmu, kroz neko drugo objašnjenje, a radit ću na kanalu, koga zanima. Možda će biti live kanal o svemu i svačemu. Tamo ću da pričam o ovom uraganu, pošto ja živim na Floridi. Ovom uraganu ja nisam bila deo te priče, ali imam jako dobrog prijatelja koji jeste. Milton, uragan koji se desio pre par dana, pre 2 dana na Floridi. Kanal o svemu i svačemu, tamo ću pričati o tom uraganu i jednostavno neke stvari koje malo odstupaju, znači drugačije nešto. Onaj ko me je i tamo pratio, ko me i tamo prati, pričali smo i ne znam i o Titu i o nekim stvarima, znači ja ulazim u te teme, ali ne na svom kanalu i kanal, kažem, svoj držim na jednoj i određenoj, mogu i ovde da pričam o tome, ali ne želim, a tamo pričam, znači na tom nivou, jednom drugačijem nivou, te sve iste teme. Te teme odande ili odavde, ovde pričam na jednom kanalu, tamo pričam, kako bih rekla, na toj jednoj frekvenciji, ovde na drugoj. Tako da, tamo malo na prostije i na više, kako bih rekla, jedan nivo koji nije toliko duhovan, nego onako kafanski nivo. Dođite u kafanu da se družimo o svemu i svačemu kod kolege. Ili će biti možda i live, ili ako ne, čeki, smjeri se, ajde, žena, skoncentriši se ovde. O uraganu Miltonu koji je prošao i pre toga Helene, kao Milton i Helena, kao neraskidiva veza. Mislim, nije smješno, tužno i strašno, ima stradalih daleko od toga, ali sam koncept je onako malo bez veze. Eto, o čemu ćemo mi danas ovde da pričamo na mom kanalu? Pričat ćemo o sinhronicitetu. Nećemo da pričamo o telepatiji i ta dva pojma da ne mešamo. Jedan pojam je telepatija. Ovaj drugi pojam koji sam ja odabrala danas da pričam jeste sinhronicitet, sinhronizacija stvari. Da samo napravimo mali, kratki uvod, po ne znam koji put. Sve vibrira. Gde god se okrenete, sve, i čak i ova čvrsta materija, rekli smo kompjuter, astalna što su u čvrstoj materiji, čak i to vibrira non stop, znači atomi, molekuli, i tako dalje, jednostavno sve vibrira, čak i kada ga mi ne vidimo golim okom da vibrira. Samom tom vibracijom stvar koja vibrira sebe postavlja na jednu određenu frekvenciju i mi zavisimo od te frekvencije. Rekli smo u jednom trenutku da je sve došlo kodirano. Ako kažemo da je došlo kodirano, ono isto je kodirano i na jednu određenu frekvenciju i sklop te frekvencije čini, znači, predivno nešto u materiji. Znači, ta jedna frekvencija koja negde vibrira, tamo negde, kada se spusti ovde u materiju, čini jedno savršenstvo. Čini najsavršenije nešto što može da postoji. Da li smo to mi ljudi u pitanju, da li je to, najlakše mi da kažem, cvet, recimo ljiljan ili ruža ili šta god, ili životinje između ostalog, znači sve ima svoju frekvenciju i zato lisica dođe u lisicu, znači skupi se, kako bi rekla, bukvalno zgusnutu materiju, kodirano da to bude ta životinja i taj koncept, ili pas, ili mačka, ili cvet, ili mi, između ostalog na prvom mestu, znači ta jedna uzvišena kreacija. I samim tim, znači to se ne meša, Hermes Trismegistos, sve što je došlo u svojoj materiji, takvo kako jeste, ne može da se meša, ne možete da ukrstite
lisicu i slona ne možete da ukrstite. Oni su radili određene variacije koliko je moguće, ali čak i kada se radi modifikacija ukrštanja, ne možete mnogo da odete u tom ukrštanju. Vi možete da ukrstite neku šljivu, recimo, pa da dobijete malo drugačiju šljivu, pa da je drugačije zovete, ali male su tu variacije. Ne možete mnogo da ukrstite sad šljivu i da dobijete, ne znam, paradajz od nje ili tako nešto. Znači, samo ukrštanje je veoma ograničeno, ne možete da ukrstite čoveka, ne znam, sa nekom poluživotinjom tamo i da dobijete polu čovek, polu životinja, nikada i nikako za sada, ne znam, zaista dokle će ovo sve, ova igranka da ide, možda zaista degradiramo i u te vode, ne znam, vidjet ćemo kako smo krenuli. Tako da, samim tim drvo je došlo drvo i ono ne može u tom, znači drvo sa drvetom, mačka sa mačkom, ne može da se meša u materijalu. Može da se kombinuje, možete da iskombinujete određene stvari, ali one u suštini svoj bazi ne mogu da se sjedine nikada i ne mogu da se mešaju. I to je jedan taj uzvišeni koncept, eto i njega da pominem između ostalog. Samim tim što je došlo kodirano, znači ono ima neki svoj časovnik, ima neki svoj program između ostalog i po tom programu ide u jesen mu opada lišće, u zimu se skroz suši drvo, znači ne vidite ništa na njemu, onda prođe tu fazu, zato što je kodirano po tim vremenskim dobima, kodirano po nekim drugim stvarima, i onda vidite u proleće recimo da sve to odjednom krene polako u martu da cveta, u maju doživi svoj najveći procvat mogući, znači ono polu sa sazrevanjem, zavisi o čemu pričamo. Tako da, znači ulazi u peti mjesec bika materija, dobijate produkt materije između ostalog na telu, da vi to možete da vidite, da pomerišete taj cvet i tako dalje. I onda se opet u jesen on suši, mislim ono sad ja ovdje ne prodajem nikakvu toplu vodu, koju sam malo presmislila, nego jednostavno objašnjavam koncept i na osnovu toga, znači što je došlo kodirano, tačno ima svoje i širom sveta, znači kompletno ruže, sve cveto isto vreme, u jesen sve, gde god je jesen, sad zavisi naravno zbog polulopte, se drugačije su godišnja doba, ali gde god da dođe jesen, kada dođe jesen, znači to opada i jednostavno idu ciklusi, cveci se ciklično između ostalog. Dovoljno je ciklično, mislim da izlazimo, pričali smo u jednom videu, mislim da izlazimo iz tog kodiranja, mislim da izlazimo iz tih kodeksa, da se razbija malo ta materija i da se to menja. Vidite da se gube nekako godišnja doba, menja se temperatura, menja se sve, tako da se gube te ti okviri, kako bi rekla, ta kutija se nekog, taj matrix te vrste, jednostavno se menja. Šta se sada tu dešava? Ako smo rekli da je sve na toj svoje nekoj frekvenciji, da se vibrira, ako vibrira, ono ima jednu određenu frekvenciju. Klasična muzika koja se bavi muzikom, recimo zna, tonalitet, ceo, i sve, brojevi imaju svoju frekvenciju, slova imaju svoju, tonalitet, glas, znači sve ima svoju frekvenciju i samim tim, kada ono tu negde jeste, da uključimo sad sinhronizaciju. Sinhronizacija znači da ste se vi u tom određenom trenutku mogli da naštelujete na tu frekvenciju. Najlakši mi je primjer kada ljudi kažu, ono, ne znam, klijente me zovu i kažu, ja, meni se baš dešava u zadnje vreme da viđem ono 11-11 ili 12-12 ili neko viđa tablice non stop 1-2-3 ili u mom slučaju ono, ja živim sinhronicitet, zato mora da ste otvoreni. Znači, kada nemate straha, ono, sve što uvek pričamo, kada nemate dovoljno programa, kada ste uspeli da otpustite programe i karmičke i genetske, kada ste otpustili ego onoliko koliko treba, kada se od svega toga nekako očistite, onda ste vi slobodni i onda ste vi protočni i onda vi se lakše konektujete, recimo, ne znam, ja to, meni to prvo vreme je bilo davno, onako bilo je simpatično, interesantno, kao vi nešto pomislite i to se sad automatski sinhronizuje, jer nije to samo ono kao viđam 1-1, 11-11 ili ne znam, kažem Tesla pa vidim nešto vezano za to,
to krenete, kako bih rekla, to može da bude i pojačano, možete da uđete nekako u celu tu priču. Jednostavno da taj sinhronicitet između ostalog živite. Gde to može, to u stvari ostalo, između ostalog može da vam pomogne taj sinhronicitet kad krenete da ga živite, to znači da ste vi u tom trenutku negde u svom miru, da ste negde, kako bi rekla, u tom trenutku čisti od svega i da možete protočno da komunicirate sa ostatkom univerzuma, ostatkom svega. Telepatija se više vodi i vi pomislite jednu osobu i ona vas recimo sad zove, a sinhronicitet se više odnosi na sve moguće, znači na totalnu protočnost. Tako što recimo ja sad pričam sa prijateljem i kažem, on ne znam, recimo prati kabalu, ja kažem, on kaže pa gde je, ne znam, kabala centar u Boki, bla bla bla. I dok sam ja još na vezi s njim i kako je on završio to pitanje, ja ne znam, znam ili ne znam, ispred mene, recimo, mene pretiče džip crni, ono, sa tablicom kabala. Znaš, u prvo vreme je to onako malo scary, kako bi rekli, nije prijatno, u smislu, prvo morate da ste svesni, drugo morate da se otvorite, to sam zaboravila da kažem, i morate da ste čisti od svega toga. Znači, morate da ste svesni da pratite protok stvari oko vas, morate da živite dosta svesno, da vi sad pratite da ste povezani sa svim što se dešava, morate da ste čisti dosta od tih stvari i kažem da ste konektovani sa svim što je nekako oko vas. I onda jednostavno u toj jednoj priči možete da propratite tu sinhronizaciju. Kako to radi? Znači, radi na tom principu i onda vi vidite na samom delu tog trenutka, ja pričam sa njim, on je to pomenuo, ja sam rekla ne znam, mogu da pogledam, bla, u tom trenutku prolazi automobil. To znači da ste vi tog trenutka uspeli nešto da postavite u istu ravan. Sada, možete da uđete u dublju priču. Ako uđete u dublju priču, mislim da je Celestinsko proročanstvo, knjiga 1, 2, 3, 5, 10, 100 knjiga, koliko ih ima, da one u početku prate tako simpatičan način tog sinhroniciteta i tih nekih stvari i radnje i tako dalje. I možete da krenete da vežbate, možete da radite na tome, to je između ostalog i tehnika, možete ono na dnevnoj bazi ili kroz par nedelja da jednostavno se fokusirate i da vidite koliko ste konektovani sa svačem. Sinhronicitet je bukvalno, ne znam kako bi to ne može da se objasni, očigledno neke stvari moraju da se dožive, ne može baš sve ovako da se ispriča, da se prepriča, pogotovo ja večeras imam i ti whatever, attention deficit. Ja večeras provereno imam attention deficit disorder, znači ne mogu da se sastavim ovde u fokus. Onda vidite, možete, ne trebate ulaziti mnogo duboko u to kao da više analizirate, jer onda to gubi smisao. Onda vi niste opušteni ako krenete da analizirate. Zašto sam ja sad videla tu kabalu, da li treba da krenem putem kabale, ja sam samo to dala primjer, tako mi je bilo najlakše, mi se to desilo pa sam ono se setila, da li ja sad to treba da idem da izučavam, da li tu ima neka poruka za mene, možete u jednom trenutku, ali i dalje morate da budete otvoreni da bi nešto moglo vas da vodi, vi morate da budete otvoreni. Zamislite kao neko malo dete i zamislite roditelja koji pokušava da vodi to neko dete za ruku i zamislite svake 2 sekunde to dete ono kao čekaj, stani, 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 hoću da idem da piškim, hoću ovo, čekaj, sad sam gladan, čekaj, sad mi se pije voda, čekaj da zavežem pertlu, znači non stop nešto koči, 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 znači morate da budete skroz otvoreni, što mi je primjer ono kao, morate da budete otvoreni da prepustite, znači i kada krenu te sinhronizacije, kada se zaista prikačite, da krenu sinhronizacije, ne trebate da ulazite tako i da gnjurite odmah u prvu i drugu i onda da opteretite taj logični deo mozga odmah analizom šta treba, znači da li treba da upišemo ovo, da li treba ovo, nego i dalje pustite da to ide protočno, da naviknete, da se nekako sjedinite sa time i da pustite da vas to nekako vodi. I onda će opet ta vaša duša, što smo rekli, vas voditi uvek gde najbolje. Ne može, nema dalje odatle, mora da vas vodi baš tamo, kako bi rekla, u centar, ono što je ispravno, ne može nikada drugačije. Ali vi, odnosno mi,
mi ne treba da smo na putu sebi. I obrnuto, znači treba da budemo fleksibilni i otvoreni za sve to. E sada, može da vam pomogne na duhovnom putu, recimo ja kad sam se odvikavala od cigareta, tad sam isto jako puno doživela, kako bi rekla, tu neku unutrašnju borbu sa sobom, dobro, a, okay. Neku unutrašnju borbu sa sobom, kada krenete da borite, tad isto, jer te dve nekako sile se povežu, pozitivna i negativna, još uvek zato što smo u dualnom. I onda ako vi ste jaki da idete na pozitivnu stranu da nećete da pušite, onda će vam sve sinhronicitet biti, ne znam, na toj strani. Ako slučajno unutar sebe krenete da posustajete, onda ćete automatski privlačiti tu negativnost, ne znam, zvaće vas neko za nešto, zvaće vas prijateljice na neki party gde ono svi puše i tako dalje. Znači ono, imat ćete jako veliku šansu da se sabotirate. Dalje, gde to može da pomogne? Može da pomogne u duhovnom razvoju kada vi krenete da radite nešto i kada ste opušteni i kada pratite i mnogo ne analizirate. Onda, kroz taj sinhronicitet dobijate potvrdu kroz te sve poruke vaše, kako bi rekla, promisli. Kao neko čuveno znakovi pored puta. Vi krenete recimo nešto da, ne znam sada, kupite ili da radite i sve vrijeme preispitujete da li je to dobro ili loše, i sinhronicitet je više kada vam univerzum, odnosno ta neka velika sila, pošalje poruku. Uglavnom je to ako ste otvoreni, znači prvo ste malo otvoreni, pa ste puno, pa ste onda skroz. Kada ste skroz otvoreni, vi onda kao antena kada kupi frekvenciju, znači vi kupite frekvenciju onoga na čemu ste, kako bi rekla, najviše. Ako ste na frekvenciji ljubavi, da pomognete sebi i uopšte ljubavi, smirenosti, jednog dobrog dela, onda ćete vi imati uvek potvrdu tog vašeg dobrog dela. Nekad se pitate joj da li sam ovo treba da uradim, da li je ovo ispravno ili nije, vi ćete automatski dobiti potvrdu kroz neke znakove, kroz simbole, kroz ljude. Znači kada ste otvoreni, znaci su svuda oko vas, jer sve je tako povezano, sve je tako umrženo. Zamislite kao ove kompjuterske mreže, ovo sve sa što smo svi ovisni ovoliko o tome. To je svuda u vazduhu, znači ovaj kompjuter, znači ti talasi idu kroz ovaj vazduh, samo što mi ne vidimo, ovo svo zračenje i sve ovo je u vazduhu, znači ono, frekvencija je tu. Tako je i ovo, znači pošto smo mi isto elektromagnetno telo naše, ista je frekvencija u pitanju, znači isto je sve u pitanju, mi možemo da šaljemo te talase gde god hoćemo i obrnuto možemo da primamo iste te talase. Znači i tu to najbolje pokazuje. Ja sam u jednom trenutku, davno, ne znam koja je to isto knjiga bila, postavila simbol, možete da se igrate na početku recimo sa simbolima, da utvrdite to gradivo i verujte mi, možete da se igrate, život je igra, sve je igra. Ja dosta puta kažem ajde da se igram ovoga, zato što to tako i jeste i nikako drugačije. Ja sam pročitala isto to, kao postavite jednu određenu stvar, sad mogu javno da kažem, mislim, ono, zato što mi je totalno više nebitno, znam da to ne može ni da dođe, da to ne može da se nasili da dođe. Tu ne može, kad je frekvencija u pitanju, ne može da bude na silu i ne može da bude fake, ne može da bude lažno nikada, jer je to čista, čista stvar. Bilo je u knjizi da se izabere prvo određena emocija ili određeni pojam i da se za njega prikači određeni simbol. Vi ste birali šta god. Ja sam izabrala naravno ljubav, agape, ono jedno stanje bezuslovne ljubavi. To je bila moja, kako bi rekla, emocija. A prikačila sam simbol za to. Onda sam znači kao koji bi simbol mogu da bude za to. Kao neka bude mesec. I onda sam, meni to tako ostalo prikačeno. Mesec ljubav, mesec ljubav. I to mi je ono. I onda sam se igrala. I svaki put, recimo kad bi vidjela negdje simbol mjeseca, bilo gdje, znači vi možete dane da prođete da ne vidite, naravno da je on tu negdje na nebu i sijao šta god noću, ali onako naznačeno ga negdje vidite,
taj simbol, onda znam da sam na toj frekvenciji, bukvalno. I onda preispitam sebe, kako se ja sad stvarno ovog trenutka osjećam, fenomenalno. Onda nekad prođe 3 nedelje, pa uopšte nigde ne pređem preko tog simbola. To je bilo u početku, to su bili prvi baby koraci, ono, azbuka, svega toga. Onda prođe 3 nedelje i onda ja samo se trgam, reko, čekaj, 3 nedelje je prošlo, ja nigde nisam videla kako se ja sad trenutno osjećam, ajde da potvrdim tu frekvenciju, pa kao nisam na tome, zaista ne osjećam da sam ono u potpunosti na tome. I onda trenutak kada vidim to, kada vidim taj svoj simbol za koji sam postavila, možete da se igrate šta god hoćete, onda odmah čekiram nazad, reko, kako se sada osjećam, da bi to jednostavno potvrdila, da vidim kako to radi. I svaki put je radilo. Prošli put sam pričala kad uđem u Reiki kanal, da je to apsolutna ljubav, da nema dalje odatle. I da ako slučajno nešto vama krene da talasa ili se nešto desi, neko vas prekine i izvuče iz kanala, opet ste ga vi dozvoli da vas izvuče, jednostavno niste više na toj frekvenciji, znači izašli ste iz tog, kako bi rekla, kanala i tako dalje. Tako i ovo, znači sinhronicitet je... jedno je telepatija i tu su, kako bi rekla, više uključeni ljudi i konekcija vaša sa tim nekim tamo, koji naravno nije tu, zato i jeste telepatija, a obrnuto je sinhronicitet, znači nešto što vas non stop... Uglavnom se to najviše, ja mogu da uporedim, nažalost, najviše dešava kad izgubite drage osobe, kad neko umre i onda vi gde... Pošto je to toliko jako u vama, ta frekvencija te osobe koju ste izgubili, ili bilo kako, ili kad ste raskinuli, ili ako neko fali, ili šta god, ili jednostavno šta god ima naboj isto vaš energetski da je jak, vi ćete to prelaziti non stop, znači jer vi vibrirate na tome, izgubili ste dragu osobu, vi ćete otići u restoran, neko će doneti njegovo, njeno omiljeno jelo, to će, znači odmah ćete imati sve onaj trigger da god se okrenete, zato što vi trenutno vibrirate na tome, ili bilo šta ako imate s nekim problem ili nešto, bit će, kako bi rekla, to je sinhronicitet, znači kada se te frekvencije poklope, znači, na jedno i plus kada ste vi svesni toga, kada se to osvestili kod vas. Kažem, može mnogo da pomogne na duhovnom putu, pogotovo kad krene preispitivanje, da li ste na pravom, da li ste ovako. To vam je kao kad krenete da vozite, imate ono kažu talas zelenog svetla, ono zeleno ili obrnuto kad se ne osjećate dobro, isto krenete da vozite, onda ono kao crveno, stani, stop, ovo, gužva, voz. Znači, to smo svi doživjeli. Otprilike može tako da se s time uporedi da biste razumeli taj sinhronicitet. I kažem, moćna je stvar što ste svesni, što ste svesniji, otvoreniji za to i što ste više protočniji, odnosno čisti, da ste završili dosta, vi ste onda super provodnik. I rekli smo da na duhovnom putu ne treba da ima puno tih naboja, jer ako su jake naboje, oni naravno jače privlače, pogotovo želje. Pričali smo o željama, koga zanima prethodni video, ne znam ni kako se zvao. Nekako. Eto, toliko od mene. Sinhronicitet, javite se, pišite, stavite like, birajte teme, učestvujte, šta još. Podelite vaše mišljenje u vezi sinhroniciteta. To vam je isto konekcija, ultimate konekcija sa kreatorom, sa Bogom, sa izvorom, između ostalog. I što više, to bolje. Jer onda vi više nemate, onda postajete sve više prazni i onda više nemate ni naboje, nemate ni želje i nemate onda više onako onaj plus minus, nego ste veoma, kako bi rekla, balansirani. U jednoj ste to ravni. Spoznaje 369, dođite da se družimo.